posmatra čovek, prvi način je kako mi sami sebe posmatramo sa svim našim željama da budemo nešto više nego što zaista jesmo, da postignemo više u životu, da svojim darovima često damo veći značaj nego što zaista ti naši darovi jesu veliki, da poželimo u životu da imamo jedan ugodan i lep život i da se svaki trud naš višestruko isplati. Drugi način jeste kako nas drugi ljudi sagledavaju, pa nas, nažalost, često sagledavaju ispod naših mogućnosti, ispod naših darova. Podcenjuju naše darove, podcenjuju naše mogućnosti, podcenjuju važnost našeg života i negde to stavljaju sve onako daleko, daleko ispod onoga kako mi sebe posmatramo i kako mi želimo da budemo. I naravno, to je onaj treći, najobjektivniji način, jeste kako nas u stvari Gospod, Tvorac i Otac naš nebeski, gleda. Kako On procenjuje šta je to najbolje za nas, kakvim putem da hodimo, gde da se rodimo, šta da činimo, kakvi roditelji da nam budu. To su sve stvari koje mi u stvari ne možemo da biramo, nego nam Gospod daje. I kad čujemo da je neko bolestan ili da je pao u neko strašno iskušenje, mi onda opet po svom ljudskom nahođenju kažemo da mora da je nešto učinio loše, eto, Bog ga kažnjava. Ako nije zbog grehova njegovih, onda zbog grehova otaca njegovih. I tako olako prevalimo sud svoj preko usta, a još lakše preko srca našeg i to odmah onako osudimo. A Gospod svakog od nas pre svega priprema za večnost. I stalno nam pokazuje da je ovaj život ovde prolazan. Da on ma koliko bio lep, ma koliko bio ispunjen ljubavlju i radošću životnom, jeste samo odsjaj, samo senka onoga što nas u stvari u budućem životu očekuje. I teško nam je to ponekad shvatimo. Ljudima van crkve najteže, za njih je ovaj život sve što imaju. A i mi u crkvi koji živimo liturgijom, koji se počešćemo neprestano, besmrtnošću, uzimamo samog neprolaznog i večnog Gospoda u sebe, okliznemo se, pa posumnjamo da zaista tamo sa one strane i išta postoji. Da ipak sve što imamo ovde na zemlji, sa našim rodbinama, prijateljima, sa našim imetkom, sa našom ljubavlju, mržnjom, i da je to u stvari kraj. I samo sveti ljudi koji su što više bili po Bogu, njima je Bog otkrivao u stvari šta znači večnost i zašto nas to Gospod sprema. I svaki put kad nam Gospod pošalje neku bolest ili neko strašno iskušenje, nas ljudi osuđuju, a mi mislimo da je završeno s nama, da se gnev Boži obrušio na nas, to nas u stvari Gospod samo opominje da je ovaj život prolazan. U isto vreme smiruje naše želje i u isto vreme smiruje naše osuđivanje drugih. I vrlo brzo shvati čovek da ga bolešću Gospod vrati u sadašnjost, vrati ga u realnost i on počne da sagledava i sebe i ljude oko sebe baš onako kako to Gospod čini. I sveti oci su govorili da svaka bolest koja nas zadesi
jeste u stvari poseta Božja. Jeste ruka Božja, ponekad gorki lek Božji, ali naše veliko otrežnjenje. I čujemo stalno ovih dana da su ljudi bolesni i mislimo zaista da u ovom životu nema ničeg lepog ni dobrog. Ali setite se da nas Gospod priprema za svoje carstvo, neprolazno carstvo, da je ovaj život ovde, kažem opet, pa koliko se mi grčili i hvatali za njega, jedna prolazna stvar. I to trebamo da shvatimo ne samo na našim bolestima, nego i na bolestima ljudi oko nas. I ne da ih osuđujemo. Ako je šta veliko, u ovome svetu jeste veliko milosrđe Božje. I svako od nas, ma koliko dobar i milosredan kada bi bio Bog, to milosrđe bi se vrlo lako pretvorilo u jednu strašnu tiraniju. Jedino Bog koji zna svakog od nas i zna šta je najbolje za nas, svako pruža ono što je najbolje po nas. Ne da osuđujemo jedni druge, da se smiravamo. I svaki put kad dođemo nekoga da ispratimo na večni počinak, kako mi to kažemo, vidimo opet jednu te istu stvar, da čovjek odlazi sa ovog sveta, kako kaže Jov, ko kao što je i došao. I ova današnja dva evanđelja u stvari govore o tome kako se čovjek priprema za carstvo Božije. Da ceo ovaj život je u stvari jedna velika priprema. I koliko se mi ovde zadržavali i hvatali za ove prolazne stvari, toliko gubimo vreme i gubimo dane i dan gubimo u pripremi za carstvo Božje. I ovaj nesrećni roditelj koji je danas molio za sina svog je shvatio u trenutku da je sve ovde na zemlji prolazno. A da njegovog sina muči jedna strašna bolest, bolest duha, ne samo tela, nego bolest duha će ovo imanost. On dolazi pred Gospoda i traži da ga Gospod isceli. I kaže, jer je mesečar, a u stvari ovo je bio đavo iman, jer kaže, Gospod zapreti demonu i demon iziđe i momče istog trenutka ozdravi. I kada govorimo o postojanju Boga i postojanju onog nečastivog, nekada je taj nečastivi ljude plašio, ljudi su ga se plašili. A danas negde ubeđuje ljude da on u stvari uopšte ne postoji. Ili ako postoji, da je on isto kao Bog dobar. Ali u služenju Bogu i mamonu postoji velika razlika. Kada služite Bogu, uvek možete da mu okrenete leđa. Uvek možete da ga pljunete u lice, možete da ga opsujete, da s njim više nikad ništa nemate. I Gospod će sve to mirno podneti, isto kao što je podneo svoju krsnu smrt i svo ono stradanje i pljuvanje od onog bezumnog naroda. Ali kad čovek služi mamonu, on postaje njegov rob i ovaj neće nikad da ga pusti kao što bi ga Gospod nego ga drži čvrsto i lomi i drži i pokazuje mu da on više nije svoj gospodar. To je upravo i služenje grehu, to je upravo i služenje svakoj prolaznoj stvari za koju se čovjek veče i počinje da ju robuje. Sve osim svetosti života jeste robovanje. I kažu kao što imate onaj balon koji se vine u nebo s onom korpom, čovek sve sagledava, a da bi se zadržao na zemlji ima one vreće peska, pa kada žele da se on vine, onda odvezuju jednu po jednu vreću, tako stvari čovek to robovanje grehu u svetosti i bolesti i bilo kakvom iskušenju saseca i Gospod ga podiže da sve stvari sagledava daleko, daleko bolje nego što zaista to može sa zemlje. Još jedno evanđelje smo danas pročitali o onima
čije je carstvo Božje o deci. Danas ćemo obaviti moleba za početak školske godine, priziv Svetog Duha na učenike i zato se čita danas ovo evanđelje, da nas opominje kakvi to trebamo da budemo, da bismo postali stanovnici carstva Božje. To smo to jednostavno prosto kaže. Ako ne primite carstvo Božje kao što ga deca primaju, nećete ući u njih. Jer su deca bezazlena, deca praštaju i ne samo da praštaju, deca zaboravljaju kad im se nešto učini, nažalost. I nas Gospod poziva ne samo da praštamo, da se silimo kad praštamo, nego da taj greh nam i tu nepravdu učinjenu jednostavno onako od srca oprostimo i pre svega zaboravimo. Da ste živi, zdravi, Bogu blagosloveni. Da ljude ne osuđujemo, da ljude u iskušenju ne napadamo i ne opadamo i da se ne pokazujemo kao bezumnici, nego kao oni da svaki put kad Gospod posećuje narod svoj, posećuje ga ne samo u radosti, nego ga posećuje i u tugi. I kao što ima lek koji je lep i sladak kada se popije, tako i postoji lek koji je gorak i strašan, nekad pun otrova, ali leči. Gospod i takvim lekovima leči i ne zna se kada će kogo od nas takvim lekom posetiti i prizvati k sebi. Jer mi smo stanovnici Carstva Božje. Mučenici su išli na mučenje bez straha, jer su znali da su posle smrti samo bliži Gospodu. I svako od naših ko se upokoji, svako od naših ko bole od strašne bolesti, nije to kazna Božja, to je prizvanje Božje, da će svako od nas upokojenjem svojim samo biti korak bliže Gospodu.